Dobrodošli na kanal Večne mladosti 1489999. Današnja naša tema za serijal Moj srećan i večan život je gde se nalazi sada vaša svest. U kakvoj su vezi nivo vašeg razvoja i nivo vašeg opažanja? Vaša svest se nalazi između ova dva nivoa. Što ste na višem nivou razvoja, imate širi opseg opažaja, tim pre dobijate super brze rezultate. Evo, ovaj slajd će nam pomoći da shvatimo o čemu je reč. Postoje neki nestrpljivi pojedinci, pa ne samo pojedinci, to je već i masovno, koliko sam ja primetila, da očekuju iste rezultate, ušli su u učenje juče, prekjuče ili možda pre 20 dana i očekuju da imaju iste rezultate kao upravljači koji na sebi rade dan i noć 10 godina. To nije moguće. Postoje zakoni kako se razvija svest, postoje zakoni i razvoja vašeg opažanja. Vidite, između nivoa vašeg razvoja, znači vašeg i duhovnog i materijalnog razvoja, i vašeg opažanja se nalazi vaša svest. Vidite, citat Grabovoja, on kaže, vaša svest je ono što se nalazi između nivoa razvoja i nivoa opažanja. Znači, šta ćete vi opaziti sa malim nivoom znanja? Mnogo malo. Možda čak nećete ni opažati ključne stvari oko sebe, nego ćete opažati ono što vam nudi kolektivna svest. Pa ćete gledati vesti sa negativnostima, vesti o kriminalu, o saobraćajnim nesrećama, o tajfunima, tornadima, zemljotresima, aktivnim vulkanima i tako dalje. I vaša svest će se držati na jako niskom nivou, faktički neće imati razvoj nego degradaciju. Jer nama svest služi da mi znanja Boga primenimo u praksi i da materializujemo najveće dobro za sebe i za ceo svet. A ako mi ne znamo da budemo stvaraoci i ne znamo kako to da uradimo, mi smo u velikom problemu, znači naš nivo razvoja je baš nizak. A ako već spoznajemo kako to treba da uradimo i želimo, onako iz dubine duše, želimo da pomognemo celom svetu, a u tom celom svetu smo i mi, i naša deca i porodice, onda se spušta znanje, odnosno znanje se otkriva iz dubine vaše duše po meri vašeg napora i rada na sebi. Dakle, vi tada u stvari ulazite u direktan kontakt odnosno sa Bogom, odnosno imate Božji kanal, a Božji kanal se spušta kao večni tok i šalje vam se kao budućnost, prošlost i sadašnjost. Budućnost, prošlost i sadašnjost za Tvorca ne postoji, on živi u večnom sada, a mi treba tome tek da se naučimo. Još uvek je ovde sve tako podeljeno na prošlost, sadašnjost i budućnost, ali mi ćemo postepeno iz toga izlaziti kako budemo rasli, a naravno i naučili da upravljamo vremenom. Dakle, jednom za vijek i vijekova treba da se nauči i da se usvoji, nema brzih rezultata bez rada na sebi. Znači, niko ne može da se meri sa tuđim rezultatima, samo može da se meri sa sobom jučerašnjim ili sa sobom pre godinu dana. Jer niko ne zna koliko je onaj drugi uložio vremena u svoj razvoj, koliko je bio u opštenju sa svojom dušom, u opštenju sa Bogom, koliko je njegova duša čista da on u stvari radi makro stvaralaštvo za ceo svet i tako dalje. Znači, mi treba u stvari da dođemo u situaciju da aktiviramo taj Božji kanal i da radimo na tome da se naša svest proširi. Jer veoma je važno da vi budete svesni toga gde se sada nalazi vaša svest, koji je nivo vašeg razvoja i šta vi u stvari opažate oko sebe. Ako vi oko sebe opažate samo pozitivu, sklad, harmoniju, ljubav i radite na sebi, napredujete, učite, kupujete knjige Grabovoja, idete na seminare, brzo se razvijate, vi dolazite u situaciju da imate brze rezultate. Naravno, ako upravljate. Ali jednoga dana to upravljanje prelazi u automatizam i kako kaže Grabovoj, mi ćemo živeti naše živote koje živimo i sada
obične ljudske lepe živote, čovečanske živote, ali jednostavno nećemo morati ni da radimo tehnologije. To će biti već automatizam i mi ćemo već živeti samo pozitivu, ljubav i dobrotu. Ali treba svoju svest strukturirati i doći do tog nivoa. Strukturizacija svesti znači usklađeno dejstvo duše, duha, svesti i tela. A mi nemamo pojma ni kako radi duh, ni svest, ni duša, tome se tek sada učimo. Ali dobro je što se učimo i naučit ćemo se. Dakle, brojčani niz za proširenje svesti obavezno koristite, to je 1888, 888, 3.9, 2.1. I vidite, prva jedinica kreće se, znači, od svesti božanske i zatvara se ceo krug i opet se vraća na jedinicu na svest božansku. Dakle, ovaj brojčani niz koristite u belo-srebrnoj boji i ono što je bitno to je da ga koristite što više možete. Ja sam ovaj brojčani niz koristila 6 meseci kada sam tek ušla u učenje i meni je mnogo pomogao. Dakle, koristite ga i vi da biste mogli da čitate dela Grabovojeva, ona su teška, ali je potrebno da ih čitate jer se onda svest brže razvija. Dakle, koristite ovaj brojčani niz i znate uvek kako ide završetak upravljanja, da se zahvalimo tvorcu, znači Grabovoju za učenje, svim upravljačima, fiksiramo rezultat, kažemo ja tako hoću, ja sam pomoćnik Boga na zemlji, hoću da širim ljubav, večni život, večni razvoj i najveće dobro za ceo svet. Svojim rečima recite. Kako osjećate iz duše, tako recite. Znači, onda učinite, možete i subscribe na ovom YouTube kanalu, kliknite na zvonce i steknite veštinu upravljanja. Mi ćemo svakodnevno raditi upravljanje i vaše veštine će iz dana u dan biti sve veće i veće. Poboljšajte svoj život, budite srećni i uspešni. Podelite ove video materijale svima. Važno je da svi jesmo srećni i da svi jesmo veliki stvaraoci, da to postanemo. Dakle, ovo je obuka za vas i vaš uspeh. Zove se Moj horizont uspeha. Dobijate vrednost od preko 5.670 eura. Plaćate samo jedan seminar 290 eura i postajete trajan član škole sreće. Prijavite se na +381 60 725 29 29. Ovo je jedna predivna knjiga koja je zlata vredna. Ja vam je preporučujem da je kupite. Cena knjige je 30 eura. Ako ćete i seminar uz knjigu, onda je samo do 30.10. to je 55 eura. Posle 30.10. će se raspakovati ovaj paket i seminar će biti 390 eura. Sa normiranjem hemijskih elemenata u svom telu vi zaista možete postići jako brzo ozdravljenje ako primenjujete tehnologije, a ja vam preporučujem da primenjujete tehnologije iz ove knjige i brojčane nizove. Svi prenosi obuka, svih seminara i sve što radim idu preko interneta webinarskim putem. Vi sedite u svom domu, slušate seminare mnogo puta ako tako želite. Dakle, ako hoćete brže da razvijate nivo vašeg razvoja, nivo vašeg opažanja, ali između to dvoje se nalazi stanje vaše svesti sada, onda je potrebno da nabavite knjige doktora Grabovoja da biste ubrzali svoj razvoj i svoje rezultate. I naravno, ukoliko baš želite brzo da napredujete, onda idete i na seminare. Nabavka i seminara i knjige na +381 60 725 29 29. Na kraju vam želim da je vaše telo zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Za nove seminare možete da pišete na mail, možete isto da zovete na ovaj broj telefona. Ono što ću vam ja poželiti za današnji dan, to je da svakog dana sa svakom novom tehnologijom vaša svest raste na enti stepen, da proširite vašu svest do nivoa božanskog stvaranja, i da svi to poželimo jedni drugima i da se radujemo rezultatima bukvalno svih. Jer samo to nas može unaprediti, sve ostalo nas unazađuje. A pošto smo već odlučili da se idemo napred, da se večno razvijamo, eto, ja vam želim da vaša svest već ovoga momenta obuhvati ceo svemir i celo fizičko telo jedinoga Boga i molim vas,
molite se Bogu i tražite da budete stalno u Božijem kanalu. Znači, da tok događaja koji dobijate da uvek bude samo i jedino pozitivan. Poljubac svima i uživajte u ovom prelepom danu.